Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas idemo da kupimo neke slatke stvarčice za Uskrs i za uskršnju dekoraciju. Vi znate da ja obožavam da kupujem te slatke stvarčice, tako da sad idemo da vidimo šta to ima da se kupi od dekoracija za Uskrs i javit ću vam se kad stignem. I evo, stigla sam u Jumbo. Jumbo je moja omiljena prodavnica. U Jumbo uvek možete naći raznu dekoraciju po vrlo povoljnim cenama i zbog toga je to moja omiljena prodavnica. Kao što možete da vidite, ovdje sam kod plastičnih jaja sa raznim šarama i tufnicama. Kao što vidite, uzela sam crvene i bele. E sada tu su i razne korpice, ovo mi se baš dopada, zelena je sa roze cvetićima i leptirićima. Tu su i ovi preslatki plišani pilići, ne znam da li ste vi prerasli plišani igračke, ja ih još uvek obožavam. E sada idemo dalje da vidimo kako su ukrašena ostala jaja. U ovom paketu su jaja u raznim bojama. A ovo je korpica sa jajima u kojima je i malo slame. Jao, vidite ovu korpicu crvene sa bubamaricom, ne znam da li je lepša ova ili ona druga zelena. Mi ćemo jaja farbati u petak, ne znam da li volite da učestvujete u farbanju jaja, obavezno mi pišite na zajednici, ja obožavam. E tu je i ova slatka kutijica u kojoj može da se spakuje i neki poklončić. Da li vi volite da pravite poklone za Vaskrs i da li vi dobijate poklone za Vaskrs? Ja svake godine dobijam neke slatkiše u vidu čokoladnog zeke, čokoladnih jaja, svake godine dobijam neka čokoladna jaja, ali ipak najviše volim Kinder jaja. E, a vidite ove venčiće, ovo su venčići za vrata, prelepi su. Mogla bi da kupim jedan venčić ili možda bolje da ga napravim sama. Kod kuće već imam krug za venčić od stiropora, pa bih mogla nekako njega da smislim i da napravim venčić. Mogla bih da ga odmotam cvetićima i plastičnim jajima koje sam već kupila. E, sada ću da kupim veštačku travu, to je nešto što kupujem svake godine i sad ću uzeti crvenu i zelenu, pošto žutu već imam. Znam da već imam kod kuće ovu veštačku travu, ali moram ponovno da uzmem. Jao, pogledajte ovu korpicu sa jajima, to je mama zeka i beba zeka, preslatki su. Još su roze boje, tako su nežni i medeni, preslatko. Ljudi, da li ste se nekad zapitali kakva veza ima zeka sa Vaskrsom i jajima? Sve mogu da razumem, ali nekako mi je čudno jer kakva veza ima zeka sa jajima, nema uopšte ajde pile, ima veze kokoška i sve ptice, ali sad zeka, ne znam kakve on ima veze sa Uskrsom. Jao, vidite ove piliće sa krunicom. E, sada ću vam pokazati posebno kako su ukrašena ova jaja, meni se mnogo dopada. Možda dobijemo inspiraciju od ovih jaja kako da ukrasimo prava jaja u petak. Ovo je preslatko, ovo je belo jaje sa crvenim bubamarama. I ovo ljubičasto je preslatko, pogledajte kako je nežno, ima mašnicu, baš ovakvu boju volim. I evo ga zeka u travi i oko njega su razni leptirići. Jao, kad se setim da sam pre 2 godine išla na takmičenje u oslikavanju jaja. Takmičenje je bilo na otvorenom i oslikavali smo prava jaja temperama. Da li ste probali to nekada? Probajte, igrajte se. Možete da oslikavate jaje temperama, ali obavezno pazite da prvi sloj bude dobro osušen kako se sve ne bi razmazalo. I da ne zaboravim, ta jaja ne smete jesti. Možda bi ipak najbolje bilo da slikate na drvenom jajetu. I evo su ukrasne kese. Ukoliko planirate nekoga da iznenadite, možete staviti vaš poklončić u ovakve kese. I evo ih još korpica, ja moram jednu da uzmem, ajde pogađajte koju ću da uzmem.
Mislim da nije bilo teško da pogodite to čuveni flamingo koji se uklapa uz moju roze sobicu. I ovdje vidimo raznu dekoraciju, na svakoj piše Happy Easter. I evo ih drvena jaja koja su stvari zeke, ponovo zeke. A evo ga i moj omiljeni deo koji u stvari nije dekoracija, već jesti video. Ne znam da li je samo meni ovo omiljeni deo, pretpostavljam da je i vama. Molim vas, pišite mi šta vam se najviše od ovih slatkiša dopada, šta vam je najukusnije. Meni sve ovo deluje ukusno i sve ovo bih željela da dobijem. I za kraj farbe, od svake ću uzeti po jednu boju. Volim da jaje u korpici budu što šarenija. A pored boje uzet ću i nalepnice. I to je bilo sve za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao, meni je bilo mnogo zabavno dok sam kupovala ove stvarčice i ukoliko se vama dopao video, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal ukoliko niste, a mi se vidimo u sljedećem videu, ćao!